Jelena Karleuša je posebnom porukom ispratila 2019. godinu. Da se tere materinu i da se ne vrati više nikada. Da nestane i u sećanjima, da se izbriše i u analima, da se ono, kao da se nije desilo. Eto. Udaram ko MMA. Mi bismo rekli da je sada jača nego ikad spremna za novu 2020. Da li sprema si na rizik? Pa to da li sam je jača nego ikad, to je diskutabilno, ali je još diskutabilnije da li sam spremna za 2020. Šalim se, vrlo sam spremna i onako vreme je za bolje dane, za lepše dane, vreme je da budemo srećni. Šta to novo možemo da očekujemo od nje u godini kada proslavlja 25 godina karijere? Pa ja već godinama lažem da su to nove pesme i ja ću nastaviti da lažem. To su nove pesme, samo što nisu. Najdraže osobe su bile sinoć sa Jelenom. Ono što je najbitnije to je da su moje ćerke večeras tu, da gledaju mamu. Doduše neće biti dugo, zato što su male, pola sata i dogovorile smo se da sačekamo ponoć i da onda idu da spavaju. A Tini i Niki je Deda Mraz doneo sve što su poželele. Bile su dobre devojčice u ovoj godini, imale su dobre ocene, bile su super u školi, bile su poslušne i Deda Mraz je ispunio sve želje. A da li su Duško i ona razmenili novogodišnje poklone? Eto, nismo razmenili poklone, ali Duško i ja imamo nešto mnogo bitnije od toga, a to su Atina i Nika i nama je jako bitno bilo da one dobiju sve što žele. Samo neka je na radost. Iz sve najlepše Prvoj televiziji, ekskluzivu, hvala vam što ste uvek uz mene. Nadam se da ćete to biti i u ovoj novoj godini. Jedan veliki pozdrav svim vašim gledaocima, srećna nova godina, da ste najbitnije zdravi i voljeni, da se volite, jer bez toga stvarno ne bi se ova planeta ni okretala. I mi njoj želimo da ostvari sve što poželi.